Vidiš onda kad dođe, vidim ja upalite lampica kad uđeš. Možda i na kutara, ono, imaš neke prigriješ, mora su dosta. Ono. Ne može, radio bi resiver ovaj, od ovoga, jer posebno je, nije sve zajedno skopčano. A ona se ne bude pregrijati 4 ventilatora, ima ne je pregrijavanje. Ovo što je razvojni kutara, koja god imamo dvije nas. Da, to da. Nema. Jedan. Probaj tamo je, mi je bilo sad. Aj tamo! Kada je? Čuće se mi četa kad se upali i počne zujati. Jedan, dobro. Hvala babicima, evo riješili su nam struju, bio je problem malo sa strujom. Emin Halilović je trenutno na vođi Soko i Jadran. Osma vožnja po redu. Nisu već čajao da se spremi za devetu vožnju. Brnjo i Garo. Ajmo jedan aplauz za Ermina za ovu vožnju Sokola i Jadrana. Dobro.